Dobro jutro, dobri ljudi, mada ne znam koliko je dobro, s obzirom na informacije koje smo juče dobili od predsjednika države, a naročito od Vulina, kome se da verovati, situacija kod nas je teška, a bit će naravno još teža. Nešto slično polarnoj zimi i velikom svjetskom sukobu, Srđo, ali za nas svjetski sukob je ništa u odnosu na ono šta nam se planira. Stani, bre, mare, popi kafu. Ne mogu da stani. A, bre, pa da se prekrstiš, da vidiš kako će dan lepo da ti počne. Kad te budem obavestio, šta sve ima novo? Neće ti se kafa više piti, druže moj. Pa šta, ja sam juče gledao samo Vulina kod Marića u jutarnjem programu. Jeste, to je isto vrlo važne neke stvari, izrekao Vulin. Važno za psihijatriju možda. Isto, ali i za nas sve ostale. Međutim, obratio nam se predsjednik Vučić na Insta. A kada? Ja ne idem na Insta, ali me obavest. Pa to smo pominjali juče, ne. Ali stvari... Sad je to uzelo. Ali sad stvar dobija na širini. Ono da će biti nikad teže udari na Srbiju ako preživimo... I Srpsku? Da, i Srpsku. Udari na Srbiju i Srpsku, vrlo važan detalj. I nikad teža situacija u narednih 48 sati. Ne budem ja lenj, krenem da se informišem ko insider, da istražujem... Šta je mučno u tim? Već smo izgurali 24, jel? Tako je... Šta se tu... Ne znam od kad počinje to ono najveća drama, sat i svadba. Uglavnom, sad predsjednik će naravno da nam kaže u jednom od obraćanja, ali ne može sad odmah da binđujemo. Da, da, da. Olako, sa sejanjem straha. Na kojoj televiziji jutro? Pa ne znam, predsjednik je rekao uglavnom to na Insta i pretpostavljam da sad priprema nastup, ko ti i ja za četvrti, i sad je važno da sve sklopi. Uostalom, znaš da predsjednik kaže, ja sam stara čekalica. On to ništa na prvu ne reaguje. On kod je kod Slavka našeg išao na razgovore, sve lagano, diši prvo, pa onda donesi odluku. A i kad vidiš koja je situacija. Dakle, šta se tu dešava? Prva stvar sad koja je opasna jeste što nas je obavestio Vulin da je Schmidt ovaj... Đubre iz da bome poverila za Bosnu i Hercegovinu. Taj, ono... Da, da, Dodikov neprijatelj, Schmidt. Preuzima Bonska ovlašćenja, ukida praktično Dejtonski sporazum, gasi Republiku Srpsku. I proglašava Srbe genocidnim narodom. I bravo, Srđo. Molim te, nemoj to da nam... Nikako da nam to amputiraš. Vulin je objasnio. Jeste? Nemci, pazite, Nemci, Nemci, oni nama govore da smo mi genocidni. Nemci koji su, pa znate, a Šiptari i Nemci. I Ustaše, Ustaše. Svi su protiv nas. Tako je, svi su protiv nas. Brat, dobro, dobro, on baš diše. Uzmi Kit Kat, stani, napravi pauzu. Uzmi dva Kit Kata, razlazi ga s nečim. Hitno ti treba pauza. Ali onda, Srđo, dolazi taj moment gde nas Vulin obaveštava da se priprema ni manje ni više nego otmica našeg Mileta Dodika. Ko će ga otme? Čime će da ga otmu? Nastavim ja dalje, Burazeru, da istražujem. Shvatim, gledajući razno razne informacije sa različitih strana, da su neki Englezi, neke specijalne obaveštajno... A reko Cirkus Medrano, oći nije, nije. Ozbiljno je, Srđo, nemoj da se zezniš. Dobro, joj, molim te, nemoj. Nemoj, molim te, Srđo. Živ nisam. Ko, bre, Mileta kako da ga otme? Ko Mileta da otme? Sunče, treba ti onaj sandučar kamion da ga otme. Koga ćemo, Srđo, ja da zezam ako vi otmete Mileta? Prvo, niko nije rekao će ga otme da ga ne vrati. Znači, velika era to će da ga otme i da kaže greška. Možda. A šta ako budu tražili otkup? Da. Mi ćemo da skupljamo ovdje u razgibavanju. Neće nam biti teško. Za svako njegovo kilo, kilo zlata. Da nađemo toliko zlata. Drugo, ko će da uzme onolikog čoveka, bre? Da ti kažem, nije to sad ono tebe i mene kidnapuju, mene u Fijata mogu malog u Fiću. Pa i mene malo kad me ispresavijaju, može u Gepek. Malo kičmu da ti da i Gepekica. Na kantiju, za njega sandučar kamion. A Mile, otmičari gledaju prvo da nađu prostor. Treba i magac. Da, da, čime da ga vežu. Čime da ga hrane. Ma bre, zadatak kako hoći. Dao bi im on lokacije restorana, zove Glovo, jebi ga, nek vol donesi. Tako je, drugo moraš mentalno da se spremiš. Mile će, na primjer, da se naljuti i da poče da peva. Radovane, siđi sa planine, nisi sišao 4 godine. Te frekvencije, zidovi se ruše. I samo više otmičari koji... Ne, ne. Vraćaj ga nazad, vraćaj ga! Pesmom protiv otmičara. Tako je. Drugo, ko je vama bre dao za pravo da vi vršljate po Republici Srpskoj? Mile tada nam apsite. I još da ga otmete! Nećete ga, majc! Ja već vidim Mile na Beograđanki ovako drži otmičare u jednoj ruci, razumeš? Uvijem, uđe žunce, jebem! Pro čime da ga... Ili na kulčini! Na kulčini, šta je? Ma Mile te oteli neki, pa popizda, hoće da ih pobaca. Helikopter idu okolo, obilaze ga... To sam ja, jebga, ništa, samo ovog dolupa. Uzme otmičara, da, drži ga kao taoca. Malako ga. Eli ti, Schmidt, sunce, bezobrazno, šlapsko. Ko će nama Mile te da dira?
a Vulin ispod kulčine stoji viče, baci ga Mile, to su Nemci! Nemci nam pričaju o genocidu! Šeptare! Sad ga Mile, ne, Vuline, nisu šiptari, to su fašisti, ovi su ustaše, sve se pobešu. Sve je pomešu. Sve je pobrko. Znači, to ne dolazi u obzir. Nemoj da nam se igraju neke obaveštajne službe. Dobro, rekao Vulin, kaže, ko će ubačeni da ga elementi, druže moj, to su neke sile koje, a onda i neki drugi ljudi po Twitteru pišu, a ljudi, pa nije kao to baš samo zezanje. E, zato je predsednik rekao udari na Srbiju i na Srpsku, jer gde ćeš već, jer Mile je stanovnik Mile, Srbije i Srpske. Jeste, i vidi to, on se znači zaključio na Dedinju. Pa ne znam, nemoj da ide Mile u Srpsku ako je drama. Pa ne, odakle? Neka ga ovde. Hoće odavde da ga čornu ili iz Srpske? Ne, iz Srpske koliko sam razumio. Gde će ovde? Tamo je strana vojska, ovde, ovde smo mi. Ovde smo mi domaći. Ko će ovde da ga pipne? Seti Mile na Dedinju, uživaj. Nema žurbe. Dvorište, malo terasica i to je to. Znam, druže, ali to može tako da oni nama po Srpskoj tamo vršljaju, mislim. Ja ne znam kako su to kradu političari. Ne znam ni ja šta to znači. I Vulina nismo vidjeli neko vreme. On je bio, nije bio otet, bio je, kaže, dobrovoljno u Rusiji, sad je došao iz Rusije, juče, prekjuče. Jeste. Dona nam vesti. I promenio se. Promenio se, ti si ga gledao kod premudroga Marića, a ja sam na Twitteru našao jedan snimak sa Pinka. Išao je na farbanje i presađivanje kose. I da, i rekao bih da su i uši legle sad gde treba. Da nije više baš onako. Tu su oko glave. Nije više onako kao što je bilo, da možda pravi promaju, sad je to. Misliš da je malo estetski se doradio? Rekao bih. Zatego se. Rekao bih da mu Rusija prija. Ajmo da vidimo sledeći. U čuvenoj klinici koks i botoks. Koksen, botoksen, sinovi. Koks, botoks i Vulin. Da. Da, to je nešto kao promjena plastikom i nekim dodatnim sredstvima. Mislim da je bio na nekim ritualnim čišćenjima. Da je bio, jeste i mnogo bolje izgleda. Bolje izgleda, zdravije. Zdravije izgleda, složit ćemo se. Ali isto priča. Ali ako te je ovo šokiralo, da neko planira Mileta da nam otme. Uplašilo me. Nekada, ja sam juče pretrnuo. Znaš, sutra može i nekog od nas neko da otme tako. Naravno. Čemu da se onoliki. Koji ćemo. Mislim, šta će mi Mile, a tek mi? Da hoće neki Slovenci da nas otmu. Ako te, dakle, prijatelju moj, to šokiralo, sljedeće što ću ti pustim, što je Vulin rekao, će te zakucati za stolicu i tebe i gledaoce. Pazite se svi koji imate slabije srce. Mare, širiš mi paniku i strah od jutros. To je ništa, tek počinjemo da sejemo strah. Danas u epizodi sejemo strah. 9:17 ti si već. Gotovo je. Viš da sam lud došao u epizodu zbog ovoga što nam, Srđane, kuća nam gori, a ti se zezaš. Kradu nam političare. Kradu nam političare, predsednik najavio najgore vesti. Kaže, najgore vesti ćemo dobiti. Koje smo dobili u ovih 48 sati, a obavesti ću vas. Kad ćemo da dobijemo najgore? Ako su najgore, daj ih odmah, šta čekamo? Predigra. Predigra. Juče je inače predsednik Vučić imao sastanak sa predstavnicima Kvinte. I jesi video kako nas je detaljno obavestio o onome što je razgovarao? Kaže, razgovor je bio dug, ja naučio na pamet, lako je. Razgovor je bio dug i otvoren, nastavit će se. Tri tačke. Znači, idemo u sljedeću epizodu. I ja, sad već kraj epizode, to je ništa, Mare. To je opis. Razgovor je bio dug i otvoren. I nastavit će se. Kaže, težak razgovor, dug i otvoren. Nastavit će se. On toliko izveštava nas kao građane. Maj, sad nije mi do priče. Za građane Srbije, Aleksandar Vučić. Studio. Ako je druže. Ako je, druže moje, nešto hitno, to se odmah obaveštava javnost, dižemo se svi na noge, vojska, policija, ko bre da nam krade, političare. On neće da nas sekira i neće otmičarima da oda informacije, jer on ako kaže šta zna, ne znam, ima mi neke logike. E, sad ćeš da vidiš da li. On vodi neke bitke u različitim dimenzijama, razumiješ? Jeste, jeste, na više strana. On je kao onaj Doctor Strange, Marvelov junak. Znaš, ti ni ne znaš u kojoj on dimenziji, on dolazi i kažeš, zašto ovaj čovjek ima sneg na licu, a napolju je 27, ne pitajte. Sad sam doleteo, slušajte ovako, Anunaki i neće, ovi su iz šeste dimenzije ulaze, ali ja i Iron Man smo leteli i to smo rešili. Dok ti povežeš ko kome tu šta, ali važno je da sve vreme građani budu u strahu i da kažu, joj, držite se ljudi, političari na vlasti, ne dajte se. Ne dajte vlast. Ne dajte Mileta. Selimo se gde god treba. Ne daj ništa, jer predsednik rekao, vazduh da nam uzmu, a slobodu ne damo. Vazduh ste nam već uzeli, hvala košavi što je ovo malo rasterala. E, dakle,
druže, idemo na sljedeći šok. Opet Aleksandar Vulin u glavnoj ulazi, ali da čujete šta se kod... To je bilo za Srpsku, a da čujete šta se u Srbiji dešava. Ima ljudi koji rade za centralni informativni agent, za CIA. U okruženju predsjednika Vučića ima ljudi koji rade za CIA i on to zna. U okruženju? U okruženju. I on to zna. Učekajte, i on to zna. U državnom ili partijskom? U državnom. Da ja sad ne ulazim, on je taj koji će odlučiti da li ćemo ikada reći celu istinu i šta ćemo raditi po tom pitanju. Zato što je strašno. Ali onda vam kažem, dakle, u okruženju predsjednika Vučića stoje ljudi koji ne rade za dobro ove zemlje i koji rade protiv njega. On će odlučiti o svakom daljem koraku, odlično je on informisan, zna on mnogi stvari i pre nego što mu službe nešto dostave. Ali vam govorim, na koji su sve načini da se vrše pritisak i na njega i na ovu zemlju. To o čemu je rekao, ima ljudi koji rade za centralni informativni agent, za CIA. U okruženju predsjednika... Se zezajte, a Srđane moj! Ja sam šokiran. Rade za CIA, majko im... Pa on je isto ovo rekao i kod Marića, ja sam mislio, krenulo je, kaže, dobro, ovi izdajnici, Šolakovi što rade, ajde, to je i normalno. Ali u predsjednikovom okruženju, kaže, kod Marića ima ljudi, Marić je to ono, dobro, bebe ga, bebe, bebe, bebe. Pa ko su? Ko su ljudi koji rade? Otkrite nam, dragi gledaoci, ko su ljudi iz CIA koji rade u okruženju predsjednika Vučića, ko vam je najsumnjiviji od njih? Krenite redom da analizirate. Ajde, Zoranu je najurio. Zoranu je najurio, Zorana se inače javila ovih dana i rekla jednu sjajnu stvar. Ja sam naravno i ovaj tekst, kao i svaki drugi u kom se pojavi Zorana Mihajlović, nazvao Sad si se setila. Zorana Mihajlović, nova vlada, kao i sve kojima je upravljao Vučić, bez struke i znanja. Dobro. Ček, Zokili. Pa je li to i ove vlade u kojima si ti sedela? Pa sad je protiv Rio Tinta. Preletanja su dvosmerna, Mare. Dvosmerna su, da. Znaš, nije to sad samo kao... Samo dobro, ona nije preletela. Nju mu nijedna opozicija nije uzela i rekla je super, ajde kod nas u stranu. Vele grešna je, pa deci. Ne, pa naravno da je grešna. Ona spušta rejting stranci u koju uđe sigurno. Sad si se setila. Ne, kasno. Ne može. Dockan, Zoka. Dockan. E sad, druže moj, ajmo dalje da vidimo. E, vidiš, ti si krenuo tom vrstom pogađanja, ko bi mogao, pa ajde Zorana kao američki čovjek, ona ne. Ja tu mnogo više onda pikiram na neke koji su navodno ruski ljudi. I on kaže bliski predsjednik. Bliski znači predsjednik. Nije Zorana nikad bila nešto bliska predsjedniku. I to je uvijek tačno. Je tu bilo... Ko je blizak predsjedniku? Ajde vidimo. Pa najbliža mu je Ana, Mali, Miloš Vučević, to je ono njegovo najbliže okruženje. Vulin, Gašić. Miloš. A? Misliš da je Miloš? A vidiš da se šuškalo, kaže, čekaj, o svima koji su bili potencijalni kandidati za premijera. Mm-hmm. Marko Đurić, isplivaše slike u Kovaču, on i Radojičić. Jeste. Jel? Mali. Znači, precrtan sa spiska. Siniša Mali, čuli smo razgovor, kaže, pomaže ja samo... Pomaže klubovima, pomaže sportu. Pomaže Bog, šef ti pomogao i to, znaš, i kao ja samo velike stvari klep, radim, mm-hmm. ovaj... Mm-hmm. I onda i njega predstavio, samo za Miloša ništa da ispliva. Jeste, da, za Miloša nema ništa da ispliva i tu je... Miloš inače trenutno razmišlja ko će biti premijer. Kaže, pa da. Pošto je on predsjednik stranke. On razmišlja ko pa će... Pa da, i kaže, bit će za 7-10 do 15 dana. Što radiš to, Miloše? Kačim svoju sliku. Svrće Vučićevu sliku. Ko su ti ljudi koji rade za CIA, sunce im žareno? I sve je to, druže, uvezano. Pa vidi, evo, ja imam jednu ideju. Marko Đurić je dugo proveo u Americi. Mm-hmm. Da nisu oni njega tamo preobratili. Misliš da nije postao njihov, što se kaže, kod mene, u selu? Pa morao je negde da se sretne sa agentima, mm-hmm. jel? Znači... A najavljen kao veliko pojača... Marko se vraća u Srbiju, sećaš se. Kad se Marko u Srbiju vrati. Ej, crveni tepih da ga čeka ovde. Kad... Radojičić već poručio klopu. Klopu već, kad Mare požuli, supa. Ladi se supa, bravo. Da, kada dotrčava, bukvalno. Da. Mare Maratonac je kandidat za... Pa ja bih rekao za ministra inostranih poslova, ali ajde da vidimo. A zaista je nebitno ko će od njih šta biti. A dobro, ali vidi, ako je recimo Marko ciljni sumnjiv igrač, pa ga staviš za ministra inostranih poslova, tu već si dobio, znaš, jaka je priča. Jeste. Tako da Vulin mora da nam otkrije, Vuline, ko je... Pa on je rekao, reći predsjednik sam, ne mogu ja to... Ako bude hteo, da. Ako bude hteo. Kaže, predsjednik, službe su ga obavestile, ali predsjednik najčešće i pre službi zna komu radi o vladi. Jeste. Onda predsjednik treba brzo da reaguje i da eliminiše
iz svog okruženja sve te koji rovare. Ali Mare, on je veliki šahista, on predvidi tri poteza unapred. Znači, on čeka da se ta izofira i da ga uvati sa prstima u džemu. I da kaže, evo, pogledajte šta sam ja. Jedva čekam sljedeću konferenciju za narod. Sad se to režira, priprema se sve, scenografija, da. Tekst, scenario. Biće super. Nadam se da će biti pre petka, posle idem u selo, a onda mi ne pada na pamet da to gledam. Pa ali, možete izdajni kada otkrijete predsjedniče do tada. Da li Srđo, ovdje, ja ne bih sad da nastavimo druge neke teme, ajde ovdje da vidimo da li narod zna ko planira otmicu Miletovu i ko... Radi za Ciju Sunceva, mono... I gde će kad ga otmu? Gde će da ga drži i šta će da traže? Znaš, jeste. Šta znači otmica Miletova? Šta kome znači ide u prilog? To? Kome ide Miletova otmica u prilog? Stvaranju haosa, druže. Sejanju straha, širenju mržnje. Znam ja. Vulin je pomenuo, dobili smo, kupili smo od Rusa, Kineza, neke dronove koji uništavaju neke druge dronove. Mm. Neki sistem za uništavanje dronova koje su Ameri uvalili Albancima. Mm. A vojska što radi u tri smene se pravi oružje i prodaje gde god ima ratišta. I Bogu zato... hvala ratišta ima gde god. Glup sam ja čovjek. Ja ovdje tupim godinama i ti me u tome podržavaš o tome kako bi Srbija trebalo da bude zemlja zdrave hrane, vode, majok, to je pre, turizma. E, a ti vidi čega sam osjetio. Praviš oružje, ratovi Bogu hvala u svijetu rastu, ti ko diler ideš i guraš. Stani. Terminator film, je li on išao i nudio povrće ili pucu? Jest, hvala. Je li to bio jedan od najgledanijih filmova? Jeste. Jesu filmovi tipa Spasavanje redova Rajana koji govore o ratu? Skoro sam ga ponovno gledao. Oskara? Je li bio neki film gde poljoprivredni gaji organsku hranu pa dobija nagradu? Koga bilo... voli u... To dokumentarac neki nije... Jest. Nije gledan. E, moj znači, mar. Rat, puška, oružje... Bravo, predsjedniče. Pa da, zato ja nisam vizionar. Lepo kaže profesor Adenović. Zato si ti na kablu. Tako je, druže. On je u predsjedništvu. Proizvodiš akicu, šta ćeš tu još to malo dok ima voća. Drž se ti svog resora, a pusti čovjeku koji... Koji zna. Koji zna. Jeste. Jer mi tek sad razumemo ono što je on pričao pre nekoliko godina. E, a znaš kako će to biti lepo? S jedne strane imaš prekopanu zemlju, ali povađene rude. Da. Rude uvaljuješ za mnogo krupnu lovu, 3 do 5%. Rente dobijaš. Praviš oružje, a ratovi se šire. Evo zemlja ti, sve evo manja. Evo ti oružje za pare, ubij mi brata. Kaže Rus. A onda kaže isto to Ukrajincu. Evo i tebi oružje, daj mi pare i pucaj mi na brata. Pa ko kome prvi dođe glave? A ti si... Srđe, da nije malo amoralno, a? E, to se obrati Stamatoviću da ti objasni kako je to moral, znaš. Vidi, pitanje je da li je po zakonu. A ja... Moral ostavi za ove... Trpam ja moral u politiku. Ne ide, ne ide i u biznis. Ne može, ne može. Dobro. Nema tu morala. Znači, ti sam si lepo rekao, prodaješ zemlju, ne misliš na buduće generacije, što pre ovo da razjebemo i idemo dalje. Odlično, ali sa mnogo, mnogo pare u džepu. Bićemo jako bogati. Kažem ti, evo sad se planira se seljenje na Mars. Inače, selitbe po Srbiji traju. E, jel mogu ja da vozim onaj kamion? Radim ja selitbe, da znate. Mogu i da potegnem. Vidim selitbe, kaže svuda, eno, u Nišu, novih 2000 ljudi. Dobro, ljudi presele se, razočaraju se, glasaju, jel vrate reko, se, čovek? Pa glasaju na svom glasačkom mestu, pa razumeš? Kako studenti? To je mnogo razočarana kategorija. Kako studenti sad iz Čajetine? Prijave se u Beograd, dođu, studiraju, prijave, onda kad se završe studije, oni se vrate na Zlatibor, prijave se u Čajetine. Tako je. Imaš sad ove iz SNS studenti 48. godina studija. Izvini, Stamatoviću, a kakve to veze ima sa ovim što mi pričamo? A to je da ljudi odu, prijave se na jedno mjesto, glasaju, pa se vrate, pa glasaju u svoj mjesto. Čekaj, ali objasnio čovjek, ako imaš pare i kaže treba da se osvoji, kaže treba da se osvoji vlast u, ne znam, Loznici, ako imaš pare, kupiš, doteraš iz Vranja ljude, naseliš ih tu. Vidi za Loznicu još lako, tu je Drina blizu, pređe se za čas. Ja, pa da. Srpska nam je tu. Kad jesi došao, pa kaže imam tu do ručka, ajde da glasaš pa ćeš... Tako je. Svrati, brate. I, pa nisam prijavljen, ma evo, prijavljen, moji druže, ajde. Pa mi tamo 2-3 puta pređemo to granicu u toku dana. Ti sutra možda odeš tako da glasaš u Banja Luci kad budu... Tako je. Pa naši ljudi idu, prelaze granicu, da naravno jeftinije sipaju gorivo u Republici Srpskoj. I čim pređe, odveze ekipu da glasa. Bravo. Vrati se, dotoči. Ne, vidi, izborno mesto pumpa tamo kad se pređe Mari Zvornik, ona ima Nešković, jel tako? Jeste, Nešić, jedna od... Nešić, jel tako? Nešić, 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 jeste. Pređeš na pumpi, razumeš, izborni list, sipa ti ovaj predsjednik... Izvršnog, predsjednik odbora. Odbora ti sipa gore.
gorivo, ideš tamo, prsne ti malo benzina po ruci da vidi da li si, jel ako smrdiš na naftu, glaso si. Tako je, onda je u redu. Onog... Ovo je znači bio glaso na pumpi, naši je. A još jedno možeš, a ne možeš, ti si, znam da si, znam te, jebi ga možda glasiš. A u Nišu što se dobro živi, bravo za vas Nišlije, 2000 novih sungrađana ste dobili za samo 15 dana. A jebi ga skočio standard. Jeste. Odakle su došli ljudi? Pa sa svih strana, s planete, zemlje, hrle u Niš. Ovde gde su već obavljeni izbori. Tamo gde izbora neće biti lokalnih, kaš sad je tamo dosadno. Vidi, ima i tu nešto, kad je kampanja, mnogo se življe... živi u gradu, mnogo je zanimljivije. Na, kao što imaš adrenalin džankije, imaš i ove navučene na izbore. Tako je. Kad će neki izborni proces? Brate, evo, daj neku kampanju, se sredi malo. Puna drajzerova ovih što se skidaju sa izbora. Jeste, ali druže, lepo je. Le. Ti sediš... Kao te pukne ona izborna lista. Prvo, lepo je obilaziti Srbiju. Evo, ja je često obilazim, doduše ne prijavljujem se ni u jedno drugo mesto, živim u Zemunu već 20 godina, ali i ovaj 25. A ti retko i prenoćiš negde, pa ne možeš da se prijaviš, moraš bar jednu noć da odspavaš, tako kaže zakon. Odspavam ja svuda jednu noć, ali ne prijavljujem se nigde, posebno ljudima ne glasam u mesnoj zajednici u Kragujevcu nekom, u nekom delu Kragujevca. A ti to gledaš kao da je to u redu, Mare? A to nije u redu. Jer ako si već došao u Kragujevac, ako si upoznao te ljude, onda im pomozi, izaberi za njih šta je dobro. Ostani, glasaj, šta ti teško. Znaš, uvredi se domaćin kad ti... Znaš, ja ne volim da mi neko dođe i kažem šta ćeš da jedeš, da piješ, neću ništa. Kako nećeš ništa? Aj, par da glasaš, brat. Da, kao kažu naši ljudi, ne služimo ništa. Pa, daj nešto. Ponuda turistička u Srbiji, sad imaš noćenje s glasanjem. Noćenje s glasanjem... A doručak? Ma, pusti doručak. Doručak, dobiješ sendvič na glasa. Na izbornom mestu čeka vas švedski sto. Tako je. I naravno, kad završiš glasanje, nazad se vraćaš, klopa, zezanje. Pun utisaka. Pun utisaka. Kačiš na Instagram. Tako je. Sutra ideš po svoja dokumenta, odjavljuješ se, ideš u sledeće mesto. Molim, šta nije jasno? Dinamičan život. Check out ti je do 2. Sa izbornog mesta. I da stigneš kući do 8 da pratiš rezultate. Da, da. To je. A de, kojoj kući? Ja ne znam više, gde sam prijavio? To je pitanje. Prijavit ćemo te dok glasaš, možeš da izabereš neke od 3 lokacije. Bravo. Gde će se obaviti glasanje sledećeg vikenda? Birački turizam, izborni turizam. Putuj, u Srbiji. Glasaj, osvoji. Pa genijalno. Sjajno. To je novi vid političke borbe. Ajmo da vidimo da li narod provaljuje, dakle, ko hoće da hapsi Mileta i ko... U Vučićevom okruženju radi za ciju sunce i mono. Ko su bitange, ko su izdajnici, ko su koji nam rade u glavi? Ko su kolaboracionisti, ko su te službe, ne, opet se neki Britanci tu pominju, dakle, koji bi nam našeg Mileta ukrali. Ajmo da vidimo narod, da li je narod spreman da brani Srbiju, pokret za narod i državu. I sve naravno ostalo. Da je spreman životima, glasovima svojim. Narod je spreman da glasa po 3 puta, čoveče, da nam bude bolje. Ako? Narod je spreman da se liši bre prirodne lepote i svežeg vazduha zarad ove vlasti. I to za sitne pare. Sitne pare. E. To znači da je ljubav jaka. Bravo. Jer nema logike nikakve. Nikakve. Ekonomske isplativosti. Ne, ne, nula bodova. Jel tako? Znači, ništa. Znači, sečeš ne granu na kojoj sediš, nego vadiš iz kore na to drvo, betoniraš, asfaltiraš, nemaš gde ni da se obesiš. Istina. Kažu ljudi, a možda Suzi. A, Suzi je bila sa špijunima, rekao Vučić. Da li si voli primetio... Špijune, evo, voli špijune, bravo. Drugo, sve njene skupocene torbe koje su izašle u javnost, nijedna nije Marko ruske proizvodnje. Nijedna nije kineska. Znači, to su sve neke anglosaksonske firmetine, Bože me oprosti. Da, da. Znaš? Skoro ko Kušner, mladi zet. Da, da. Jeste, možda Suzi. Ko je doveo Kušnera? M stranac, MZ. MZ, da. A? Dobro. Ja, Vulin kaže, Nada, bilo bi dobro ako zna da nam otkrije ko je Oskar. Mislim da i naš predsednik rekao ko je Oskar. Jeste. I da se Oskaru razne gadosti pričaju. Ali da li Oskar uopšte nije negativan lik u filmu? Tako je. Mi smo to na početku sve pogrešno shvatili. Valjda je danas u redu kad te ovakvi ljudi pljuju, a pljuju Oskara. Možda i nije loše to, druže. Sećaš se, ima tih filmova gde to poče, pa kao glavni krimos je tu ono, najopasniji bajaj. Međutim, kako odmiče film, on je zapravo dobra duša i ti na kraju on završava na ti pravoj strani. Ti shvatiš tako je da je Oskar sve vreme Walter brani Sarajevo. Pakovali mu. Pakovali dobrom Oskaru. Da, da, lažni
Oskar. Lažni, možda je bio lažni Oskar. Lažni Oskar. Da, da. Relja Bašić je bio, je tako? Jeste, jeste. Lažni Walter. Ni, Giga, bre... Ne, ovaj, Gidra. Gidra da. Bojanić je bio lažni Walter, a... Relja ovaj Bašić. Bio Nemac onaj bravo, koji je, da, bravo, da, da, bravo. Nemac koji je probao kao da prevede Partizane, sećaš se. Ivana kaže, a što samo Mileta? Pa šta ne biste znam. Vi, Ivana, da nam otmu najjače lobanje? Pa, zato što, kažem, Mile... Ko da nam ostane? Mile ovaj, u Republici Srpskoj, a tamo su ovi strana, vojska, bre, mogu, ko zna, vidiš da nam šalju službe neke. Kod nas ovde Srđane vidiš službe ne vršljaju. Mi imamo svoje ljude koji rade za CIA. Evo, Igor misli da ima ideju ko bi u Vučićevom bliskom okruženju mogao da radi za CIA. Ko? Christopher Hill. Interesting. Hoće li biti Mile alert ako da, ga ukradu? Kaže, možda ga ukradu vanzemaljci. Samo se vi zevzečite ovde. Kaže, finding Mile crtani da se napravi. Da, i šta ćemo mi ako oni kažu, nemam pojma, tu su opasni ljudi, Srđane. Šta ćeš ako nam traže 5 miliona dolara? Šta da radimo mi? Pa platit ćemo malo. Za Mileta, 5 milki, to je malo, to je ispod cene. Dobro, ja sam možda lupio onako cifru. Baš si lupio. Da, da, za Mileta, 5 miliona, pa to. Malo je, jesno. Možda se brukamo. Jeste. On bi rekao, daj digni na 10. Otvaraju štek za 5 miliona, evo. Za 5 miliona. Već će mi daj bar 15, 20, pa će ti 50. Da ne bude ovo kontra otkup, što je Čanak rekao Mariću. Tebe kad bi oteli, te treba da se plati da te ne vrate. Pa da, mislim da bi bilo kad bi on njima, mislim da bi ih on konvertovao sve. On bi se vratio sa otmičarima kao novim glasačima. Mm. Bi pojačao biračko telo. Da, eto, ih preobratio otmičare. Da, da. Idu otmičari. Ovo si sad naš, jebiga, tu ja sam prijavio. Bravo. Odakle, laktaša. Evo, tako laktašima, tu. Je. Tu su ovi otmičari. Otvorio evo, sam evo ovaj. I piju kafu, piju rakiju. Dobri su momci, ja sam momci. Perionicu sam im otvorio nekrat. Da, ovi se izvinjavaju. Mile, izvinite, stvarno, mi nismo ni znali kakav ste vi Jack. Mi smo to radili za pare. Jebem, sunce, ja, bezobrazno, ono Slobodan, englesko. Kaže Slobodan, sumnja na Marijana Rističevića i Darka Glišića. Pa da, jednom su već... Jeste, jeste, jeste. Jeste. Jatlagić mi deluje vrlo sumnjivo. A tebi on s Cijom, zamisli? Njemu nije dobro. On ne zna pročitati Cijom. Ali baš mu nije dobro. Ovaj, gledao sam neki njegov nastup u Skupštini i potresao sam se. Dobro. A možda je to samo... Ej, a možda je neko Srđo za koga se najmanje nadamo. Možda je to... Kaže da je otmica Miletova zapravo vraćanje u prirodu, da ga puste ponovo u šumu. Juriga Matijević ima problema sa sirovinama. Dobro. Ovo bi bio dobar zaplet. Kajzer Soze nam kaže, Oskar radi za CIA. Što znači... A kako, druže Kajzer, kad je Oskar, čuli smo od predsednika, zapravo pozitivan lik? A ne znamo, predsednik misli da je Oskar, jer on samo iz ovih prepiski koje on čovjek nema ni Viber. Nema ništa. A ne Sky aplikacije. Nema ni Viber. I onda on to što mu daju da pročita, a inteligencijom je zaključio i dedukcijom da bi to mogao da bude neko koga ovi ne voli, jer nemoj da zaboriš, spremali su ubistvo Oskara. Jeste. A opet, kaže, pominju i Vučića. Jeste. A sad ne zna se. Ne možda se povata. Taj njihov trojmeni podstanar koje... Ali, bravo, bravo. Ali u svakom slučaju nije negativan tip. Ma kak? Dakle, nigde se ne vidi da Oskar tu nešto... Ja ovako zaključujem da je Oskar dobričina, malo je namrgođen, ne spava dovoljno, puno radi, ne znam, i zabrinut je. Jest. I ima veće brige nego... Pa na njegovim je leđima sve. Da. Pa ko naš predsednik? Isto. I pomaže. Isti opis, hoću da kažem. Šta kad ja 1000 puta kažem dnevno pomozite, pomozite. Zamisli kad bi se predsednik i Oskar upoznali. Baš bi bilo da krenu da rade za našu državu, koliko bi nama bilo dobro. Da, da. Ja verujem da će taj trenutak i doći. I svi bi, i onda bi samo njih dvojica mogli da vode celu državu. Nikomu drugi ne treba. Tako je. Ono, postavi neke čisto da javi šta kome treba. Divno, divno. Ako ga otmu, da im platimo, da ga ne vraćaju. Samo reci, ne pitam za cenu. Kaže, drugari, u mesnoj zajednici Mitrovo Brdo Voždovac, skoro svako veče okupljanja ljudi i neki kombi iz Novog Sada. Možda sam paranoičan, ali sve je moguće. Ne znam kome da se obratim da možda ispita to. Gde, na Mitrovo Brdo? U mesnoj zajednici Mitrovo Brdo na Voždovcu. Dobro. Malo se okuplja narod.
Pa, rekao smo, druže, glasački turizam. Normalno. Pa, ne znam. Izborni turizam. Snimi, pa nešto pošalji, pa da se objavi. To je jedini način. Jeste, pa da vidimo ko su, šta su, otkud tu. A vidiš kako je genijalno, predsjednik, čitam juče, ovo što ćemo da izađemo iz Saveta Evrope. Dobro. I kaže, zašto je to dobro za predsjednika? Zato što onda mi možemo da se žalimo tetka lepi, jer ne važe nam nikakvi, ti sad ne možeš da odeš u Strasbourg i kažeš, maltreti, hakala me dira i ga gotovo, kaže nema, nema više toga, ništa. Ako izađemo iz Saveta Evrope, stvarno više neće moći da se žali u Strasbourg, ajde izađemo. Nema drukanja više. Nema više drukanja, izlazi. Ništa. Naravno. Iz čega još da izađemo pa da podavimo ova govna? Bravo, juče je doneta i ta odluka da će Kosovo biti primljeno u Savet Evrope i sad čekamo da vidimo predsjednika Vučića koji je rekao da ćemo mi možda onda da izađemo iz toga. Ajde da vidimo. Evo ja vam sad kažem da od toga nema ništa. Nemoj mare dva puta kažeš. Dobro. Na jednoj strani je izlazak, a na drugoj strani je sloboda. Dobro. Sloboda ili ništa. E, ali vidi ovu drugu stvar. Ti izaješ iz Saveta Evrope. Onda dobro. Ti i ostale evropske institucije kažu, e, izvini onu lovu što smo ti rekli. Neće da može. Okej. Okay. Pazi, nemoj da zaboraviš, ozbiljan šahista protiv ovih nesretnika iz Evropske unije koji ne znaju da igraju, čoveče, ne ljuti se. Monopol. Znači, oni kažu nema love, mi kažemo u redu, braća Kinezi daju nam beskamatne, bespovratne kredite, mi njima poklonimo par hektara naše zemlje i... I evo, eto ga. Evo Angana, šta ćemo dobro, sad? Našao si dobar izlaz. Sutra kad vam bude trebao litijum, a kod nas a puni meni, litijum. A kažeš ti, druže, da li nije to bez veze da ti beži i izlaziš iz borbe i kažeš ja neću da učestvam. Čekaj, šta ćeš ako izađeš? Zar nismo imali situaciju sa izlaskom naših građana iz institucija na severu Kosova? A to je bilo... Odricanja od sobstvene vlasti koju su i ovako ljudi malo imali. Ne, ti to vidiš kao grešku, a to je zapravo sve dogovoreno Ohridskim sporazumom, ovim sporazumom, jel? Samo se sprovodi, misliš? Samo se sprovodi, znači to je druga priča. I to je bilo dok smo verovali Evropi. Lagali nas jednom, dva put, tri put, osmi put, deveti put. Gotovo. Znaš, i sad bi što reče Dobri Vulin, oni bi nas da proglase genocidnima. Ma, užas. Nas. Jer Nemci, kaže, kad su Nürnbergu sudili, oni su sudili državnom vrhu, ali to nisu Nemci genocidni. Ne, to su pojedinci, a mi smo svi genocidni. Jeste, tako je rekao. Divan čovjek. Inače, šta je tu najava? Da će na inicijativu Nemačke, koga drugog, da se pokrene ponovo ideja da se usvoji rezolucija o genocidu u Srebrenici, da taj dan bude dan... borbe protiv genocida u svetu, da Srbi budu genocidni narod, a Republika Srpska genocidna tvorevina. I tako je. I šta onda? Onda? A hoće da otmu Mileta i onda Vulin lepo kaže, predsjedniče, ako si pametan, zaboravi Evropsku uniju, okreni se. I znaš šta su još rekli? Bezobraznici, jurni, sve sam bešnji. Bezobrazni. Kaljin, kakaljin. Rekli su, kaže, i da se Vučiću to ne meša. Pa šta ste mislili? Ko je njemu rekao? Pa kao, pa signali stižu iz... Kao, nemoj da reaguješ. Nemoj da reaguješ kad mi budemo ćapili Mileta i proglasili vas za genocid i... Ko da ne reaguje? Igraju, predsjednik naš da ne reaguje. Igraju se vatrom. Vatrom. Vatrom se igre. Ti čoveku koji, ono, kratkog je fitilja, a? U stvari on dugo trpi, ali kad eksplodira, ne vredi. Vidi, on kad odluči, kod njega nema stani kreni. Koliko puta smo do sad videli? Uvek je stani. Pa molili ga da ne ulazi na Kosovo. Za malo. Reče Vulin, kaže, on da je krenuo, bi do Tirane stigo. Do Tirane bi stigo. Sa kosovskim tablicom. I pratnjom albanskom, normalno. I pratnjom, normalno. Mislim, a kako... Ona kuđe. Ona, da. Samo ove dronove što imamo, Mare, mi do... Ceo Halkidiki naš. Jao, Trumpe, pobedi, Trumpe, zbog svih nas, Trumpe, pobedi. Sad ćeš vidjeti. Tako da možda ovi koji su u Trumpovom okruženju iz CIA, možda oni rade iz patriotskih razloga. Možda. Znaš, da sutra kad dođe Trump, organizuje, vidi, imamo opanki za Trumpa. Imamo sve spremno. Da. I dočekat ćemo ga ovde kao najrođenijeg. Naš čovjek. Sve će da bude... Vidi, što Zed kupio nije...
uzeće... ima danima da jede, pije, uživa. Ako hoće manekenke ovde može, tamo mu zabranjeno, ovde možda bira. Naviko je on na slovensku dušu. Dušu, na jeste, bome. Jeste, na obe duše. Jel, on, jel ga žena nije na tuje? Nije, mu je žena, da. Znači, tu smo, idemo. Ali, aj, oženjen, pa nije slep, a i voli on. Šta ti je, on plaća ove porno glumice, druže? Ovde, to ne. Državnom karticom. E, vidjet će ovde taj izbor. Kad stigne na račun Bele kuće, ovde... E, neće, ma sve mi plaća. Mešano me, pa ti znaš, da častimo ga, da, gostoprimstvo. Da mu se nađe najbolja neka misica. To. A ne ova što nije moglo... Učiti. Ne ta, nego naša neka, naka, srpska. Da. I da bude zadovoljan. Naravno da jede, pije, svrati mamuran kući. Sve to. I kad svrati mamuran kući, sa, ono, stavljaju mu ladnu oblogu na glavu. On kaže, slušaj, otvorite Srbima tamo granicu, onu kao administrativnu, neka uđu ljudi s vojskom. A, što je bilo dobro. A. Ne, još budi se, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Donalde, yeah! Trampe, Srbine, Tramp. Kako će opet jesti pačenje za budi se onako mamroni kao, jo, šta je ovo, istetovirao Vučića, znaš, na ramenu. Istetovirao Vučića, budi se. Aco Srbin. Pored njega 4-5 žena. Da bom. Ono više ne zna šta je skupljio. U narodnoj nošnji ima gaće, ima nakurnjak i opanke dole. Tako to je sve od garderobe. I dok on mamura, a naši tenkovi ka Prištini lagano. Rm, srpska i američka zastava. Zajedno. Da bome. Da. Albanci gledaju nevera. Predali pa, braćo, predali pa, odmah, šta, predajte odmah. Se odmah. I nemoj da pucamo, nema potrebe, samo da uđemo. Greota, daj odmah da to oružje valjamo dalje gde se ratuje. Ajmo prosimo. Da napravimo ovde pauzu. Dakle, ovoga jutra sejemo strah, širimo mržnju, paniku. Dajte da vidimo koje su opasne stvari. Osmislite svoju kataklizmičnu verziju onoga što Srbiju čeka i napišite nam šta će nam se dešavati narednih dana. A evo samo deo onoga što ćemo u drugom bloku slušati, kaže Dragan iz Osla, kaže Toma Mona radi za CIA. Glumi tupavog, u stvari sve prikuplja. Odlično, sviđa mi se. E, ovo je već rezon koji mi se sviđa. A nemojte sviđa. Da ga otkrivate, ovo mu je prvi zadatak. Ovo mu je prvi posao obaveštajca. Ajmo da napravimo ovde pauzu, dakle, i u drugom delu čitamo vaše kataklizmične scenarije za Srbiju i sejemo strah. Nastavljamo dalje i malo ćemo da ubacimo i vesti iz kulture na koje ste već navikli u razgibavanju, šta možete gledati zanimljivo narednih dana. Jeste, hvala Mare. E, dakle, ono što je meni posebno zanimljivo, Gerila Bar u Novom Sadu, u nedelju, nešto drugačije, nešto novo. Filip Ugrenović, Branko Krsmanović i ja. Dakle, veče tri komičara, ja dolazim sa novim tekstom, sa nečim što nisam do sada izvodio, barem pred novosadskom publikom, isprobavao sam na večerima novog teksta. Tako da, mi smo rasprodati za četvrti. Za četvrti, juče je to sve gotovo. I ono što je još važno, uveden je i novi termin 10. To je definitivno, dakle, 10. april, sreda. Razgibavanje uživo, Ben Akiba, Beograd. Prva repriza. Jeste, a znači Novosađani, Gerila nedelja, nas trojica, a 14. aprila u Gerili, Mare i ja, premijerno razgibavanje uživo u Novom Sadu. Juče sam si ja čuo s našim drugom Grujačem. Doktor Grujač. Doktor Grujač. Jeste, zvao me je za neke fotke. Verujem da u dogovoru sa Gerilom ćete imati priliku i moje proizvode tu da probate. I tako dalje, prema tome, Srđo, april će da bude, boga mi... Kako ću ja da se naviknem da ne ležem u 19:30 uveče, vidjet ćemo. E, vidi, to je trebalo da misliš pre nego što smo ušli u ovu akciju, Mare. Sad je kasno, nema Rikarca. Spreman sam, spreman kao zapeta puška. Mislim da će ovaj naš projekat biti divan. Hvali Cigo, hvali konja svoga. Dobro da ti kažem, mora da bude ovaj... Mora da bude, da. I neke smo stvari spremili ovako malo drugačije. Tu će biti puno improvizacije, puno zavisi od naše energije, ali... Jel? A pošto da ne mislite da smo samo komičari, nego da smo intelektualci, mi smo onda to nazvali interaktivna improvizacija. Da. To je kao kad Vučić kaže nešto i ovi kažu, naši, kad priča vojnicima, znači stavlja se ovaj, ne stavlja se to. Ovi kažu, neka što je predsednik, pametan. Ja zamišljam, to je interaktivna improvizacija, publiku sa onim naočarima za virtualnu stvarnost. 4D. Da, a mi ispod, kao i baca ih nešto, a mi pričamo od kuće. E, baca će ih svašta, druže, ali će fotelje biti mirne, stolice će biti... Vezana publika, tako reći. Vezana publika. Hvala vam na tolikom interesovanju i takvom poverenju. Srđa i ja smo izgleda to zaslužili, to je lepo i zato ćemo
morati da se potrudimo da vam to veče stvarno priredimo nešto vidi, lepo. Vidi, bit će sigurno zapamćenje, sad po dobru ili po zlu, vidjet ćemo. Tako je, tako, ali mi uvek budemo zapamćeni. Ono što je sigurno, nećemo nikoga ostaviti ravnodušni. Tako je i ono što je naravno prednost pozorišta u odnosu na televiziju, što možemo, šta hoćemo. Tu nema, rekli smo već unapred, moralne skrupule da se ugase. Da, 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 da. Dakle, oni koji očekuju da ćemo biti fini kao na televiziji. Ako smo ovde fini. Ako smo i ovde fini. Divne poruke su stigle. Jesu. Naš narod je ozbiljno shvatio druže, shvatio ozbiljno situaciju u kojoj smo. Nije zezanje. U velikim smo problemima. Jesmo. I evo, Srbija naprimer, i Srpska. Konkretno Valjevo je u problemu. Ajmo. Rio Tinto večeras prezentuje projekat Jadar u Valjevu, a Valjevci spavaju, kaže Milena, Valjevci, budite se, dolazi vam Rio Tinto, prekopat će vas. Ne čekajte, društvo, više ništa. Kažu ljudi, pođimo od pretpostavke da bi onaj ko radi za CIA trebao da zna engleski. Znači, Dačić nije. Ja vidiš kako je čovjek lepo povezao. Tu sam te čekao. Mi ne znamo da li Dačić ne zna engleski. Možda Dačić pegla engleski kao lord od Kenta, razumeš? A ovamo, kao a ovamo mutav, se pravi mutav. Jer vidi, neko ko je, to su ozbiljni špijuni. Tako je. Ne može tu, znaš, sad on kao ja znam engleski, pa ne. Ja se školu u Americi, mora bude neko za kog najmanje sumnješ. Mm. Ali Dačić nije blizak Vučiću. Nije. Bar ne... Nije, kakvi nije, blizak. Nije. Ako je to neko iz njegovog najbližeg okruženja, onda je to manje više ljudi iz predsjedništva ili iz vrha SNS-a. Siniša Mali. Mali, moraš mali. Da vidiš gde su ga vrbovali. Znači on recimo ode da provetri 24 stana u Bugarskoj, ovi ga savataju tamo, Bojko Borisov pustio cine špijune. Mm. Sedi Siniša, od sad počinješ da radiš za nas. I od sad ćeš da radiš za naše. Da. Infostant je nešto niži. Jeste. To su ti benefiti. Poseti se Nebojše. Ko bi za Nebojšu rekao? Ko bi za Nebojšu rekao da je sposoban? Da, onako. A on? Prvo malo sluša predsednika, a onda posle je evo ga dobio kodno ime. A mi mislimo Nebojše, onako sa njim. Slina nije kodno ime. Šta, ko je kodno ime? A jok, ona je Edo. A Edo, Edo, Edo. Edo mojega. Ove... Mada i to, njegovo kodno ime je Slinđa, to znaju a ti, svi. A kad se setiš, znaš, on... Za prijatelje Slina. Da, zavarao je trag. Znaš, imaš onaj snimak gde udara onim čekićem u traktorsku gumu. Mm-hmm. Znaš, evo, kako ovaj vidi jedva gumu da pogodi. Kako? Onoliku. Je, međutim, druže, međutim, druže, rovari. On iglu u konac. A? Uvek su ti za koje se najmanje očekuje. Jeste. Ali i on pada sa liste jer nije blizak predsjednik. On je ugotovo, on jer je ugasio, nema on šta. On lepi plakate po jugu Srbije. Jeste. Evo ga recimo, normalno, čim se neko zove DS, on neozbiljno shvata situaciju. Žuti lopovi. Desi bre. Žuti lopovi. Evo šta ka, pozdrav drugari. Ja mislim da je to još jedna nebuloza. Dokle će biti, čekamo teška vremena, kad će biti da bude nikad bolje vreme za Srbiju? Tačno razmišljaš kao žuti lopov. Vidi se tu odmah moj DS prijatelju. Kakva ne... Eto. Šta oni Srđane hoće da kažu? Da sad kao predsednik i njegovo okruženje zajedno sa Vulinom i Dodikom sve ovo režiraju kako bi navodno narod držali pod tenzijom i u strahu? Pa to vi iz CIA i hoće da mi misli. A čekaj, kaži ti meni. Koliko se tih, koliko je bilo državnih udara, koliko je bilo atentata, koliko je bilo svega? I sve je preživeo. I sve se desilo. Naravno se sve desilo. Kako misliš? I sve se desilo. Pa jesu pokušali, jesu na Oskara, na predsjednika, znači... Jeste. On svaki dan ko u Matrixu izbjegava čoveče... Nemoj se šališ s tim. Koliko su... Ja se ne šalim. Nemoj. Vidim ti, oko ti igra. Ne znam da li je to živac ili... Živci su mi popustili. DS, ovaj žuti lopov. Mučki provokator. To je sve nebuloza kao čekaće. Pa došla su teška... Jel rekao čovjek, bit će svjetski sukob i polarna zima? Za 48 sati. Jel polarna sati. Zima napolje? Kreće zima... Dobro. Pa evo ljudi šetaju majicama na bretele. A to su bolesnice. Na polarnu zimu, razumeš? Biće polarna zima. Može sada padne sneg, mare dosta. Proleće je počelo nikad ranije, posljednje nedelje februara. Ajmo, znači, sve je čovjek pogodio, nemoj da se zezamo. Mileta planiraju oteti Holanđani, pošto su poznati kao najveći izvoznici mesa. Dobro. Imamo mi zlata da kupimo od Kineza, naše zlato po najpovoljnijoj ceni i da otkupimo Dodika. Dobro. Moramo da otkupimo Dodika. Pa moramo, ako ne daj Bože ga hapse, otimaju neki stranci. Sima Spasić, Megafon radi za CIA, veseline.
kako, pa niti je blizak predsjedniku, on nije blizak ničem. Ne verujem. Ne bi ga Cija, mnogo im je rizičan. Ajmo da vidimo dalje. Mile radi za Ciju pa ga Vučić hapsi. Može biti i to. A da nije neko Miletov, da nije neki Miletov saradnik tu isto problematičan. Pa zato oni neće tamo da se vrati kući. Neka, bolje mu je ovdje. Ovdje mu je sigurici. Mirnije ovdje. Sigurno kući. Znaš zašto, Srđane? Jer Srbija je jedna samostalna, nezavisna država koja ne može niko ništa. Sutra ko treba da odcepi Dedinje. Ma nema problema. Da se osamostali. Da vidimo dalje. Sejte malo mržnju danas. Sej, uvek. I strah. Kataklizmični scenarija. Zevzeći se ovaj narod, Srđane, zevzeći. Dobri duh, Oskar. Jeste, i to smo saznali. Oskar, ubica mekog srca, eto! Evo, da pomognemo, otvorio sam jednu poruku, Ana nas je zamolila, dragi Srki Mare, mnogo vas poštujem, gledamo naravno svaki dan, ako ste u mogućnosti, pročitajte poruku, pomozite jednoj divnoj devojčici koja ima cerebralnu paralizu, njeni roditelji zaista se bore lavovski za nju, ali nažalost u državi kojoj vlada pomahnitali narcis, za poštene, vredne ljude, bolesnu decu, nema mnogo razumevanja, svaki dan ide na razne terapije, ali nažalost za sada je vrlo malo napretka. Unapred vam hvala za pomoć i svaki osmeh koji nas svakodnevno izmamite. Evo, Ako može, za Marušku Jukić, znači pošalji na 3800, sadržaj poruke 254, imate dinarski devizni račun, IBAN, SWIFT, ko može da pomogne, divno. A ja sam se setio, kada nam je Ana sad poslala ovu poruku, bila nam je, zaboravih kako nam se gošće zove, znaš da su napredak u cerebralnoj paralizi, što su bile gošće. Sećam se. Jel? Bile su mi na nastupu, izvini, ime zaboravih, ali pričale su o tome da postoji ovdje, da podržali smo i to, pa ne znam, Ana, nadam se da će mala Maruška imati neki napredak i raspitajte se za to. Dakle, to su naši ljudi, dolaze neki lekari koji rade edukaciju, gdje je ozbiljan pomak kod lečenja cerebralne paralize. Imamo još nekoliko apela za pomoć i ja sam to pripremio, pa ćemo nešto ostaviti za sutra. Mnogo je tih apela i mi gledamo da koliko možemo pomognemo, a ne možemo ni vas svaki dan baš da molimo za pomoć, ali koliko možemo deci da pomognemo. Šta će nam biti sa ovim malim detetom što je nestalo? Nema i to je tek jeziva priča. Sad me sve više brine da je zaista dete ukradeno. Jer takvo munjevito brzo je nestala od majke, bar po priči njenih roditelja. Dakle, dok je mama davala dete drugom detetu, dok je davala vodu drugom detetu, ova devojčica je nestala. Ona je mala da pobegne toliko daleko. Dvogodišnje dete, to nije ni milion ljudi. Sad druže, već sumnjivo to da je kidnapovano dete. Obustavili su potragu. U 10 km kružnje nisu našli. Što opet s jedne strane olakšanje, jer tu je reka blizu. Pričaju mi ljudi juče koji su se vraćali putu. Znači, policija zaustavlja svaki auto, pretresa, trkeljiše, znači muva ne može da prođe. I sad su se fokusirali, vidim, na kuću, okućnicu, porodicu. I na jedan deo, jutro sam kod Nevene gledao, komšinica jedna koja je videla kamera to auto. Kamera je zabeležila 1.10, neki pun, to se pominje. Samo taj jedan auto je prošao, ako sam dobro razumeo, između žene, majke i njihovog oca koji je posle došao jer ga je... Kažem, verujem da će se naći taj auto, kamere su svuda, tablice će da nađu. Sa ime Boga. Ali... Jer bilo mi je sumnjivo, juče ti rekoh, malo je dete, ne može ona mnogo daleko da otrči. Dve godine. Ali eto, aj sad da se nadamo da je sve u redu, joj što ja imam, što odmah imam, imamo loše iskustva ovdje u Srbiji s tim, ajde valjda ćemo je naći. Ne znam da li znaš da je u nedelju veliki ispit za Erdogana, hoće li turski sultan uspjeti da ponovo osvoji vlast u Istanbulu i Ankari. Znači, koje je već izgubio, opštinski izbori, a njegova stranka pokušat će pod vlast da povrati Istanbul i Ankaru, koje su izgubili 2019. Pa, dobri moj Erdogane, preseli, brate. Video sam u Mađarskoj neki protesti protiv Orbana. Znači, tamo ima nekih ljudi koji ovdje, Mađarska protiv nasilja. Pitaj Boga ko se sve preselio u Mađarsku pa protestu. Ko je sve otišao, da. Sigurno nisu Mađari. Ajmo da vidimo dalje, da li vi ovdje širite strah? Toma Nikolić i Senke sarađuje sa Cijom. Toma Nikolić?
Pa ne verujem, on je u penziji, on uživa u kući svojoj, ovde i on na dedinju. Ne, gde je Toma, je li on na dedinju? Pa ne, ne znam. Pa verovatno. Je, on je u kojoj vili? Ovo je u Jovankinoj, on je u... Ovo je u Titovoj, otpusla, da, da, da. Ko će ih povatati? A de, da se seli pa da nosi one kazane za rakiju i sve ostalo. A bre, Maja Gojković, niko u nju ne bi posumnjao. E, ja bih, kako se ona maskirala kad je išla u arapski svet. Jeste. Pa se skroz, tako je ona i kad ode da ispoštuje običaje, pa... Ispoštuje do kraja. Ispoštuje do kraja. Mm. Ako treba i da počne da radi za njih. Ako mi posumnju, a ne, ne. Cija vrbuje fizikalce kod Vuka da otmu Dodik. Nebojša Bakarec. Pa on nije blizak isto Vučiću. On, mislim, radi tu u stranci neki posao, ali... E, dobro, da vidim dalje. E, gde Jure... Gde Jure Mile na Zlatiboru, Beogradu ili Banja Luku? Ili Banja Luka? Pa ne znam sad trenutno gde je Mile. Srđa i ja se nadamo da nije preko Drine, nego da je ovde u Beogradu. Ha, vidi, onda... kad te Jure, jel, ti odeš u šumu. Uvek je tako. I na kraju kraja, evo, kaže, Mile zaštićena vrsta, kaže Branko. Samim tim i moramo da ga čuvamo. Poznate Miletove podvrste su mrki, evropski i srednjoazijski. Dobro. Ode Mile, ko bi rekao čuda da se desi? Bojana, ide Mile lajkovačkom prugom sa još jednim drugom. Neko sa tipično američkim nadimkom, recimo Bizon, kaže ovaj Rocky. E, da, da, da. To bi moglo, recimo. A Đuka je inače i član ovo parlamentarne skupštine NATO-a, napisao im je žestok protest zbog yes. Prijema Kosova. Ok, da, ok, da, thank da. You. Aha. It's enough. Aha. Ali on, vidi, on je baš odan predsedniku Vučiću, od prvog dana je s njim saradnik i to. I vidi, Bizon ili ti Buffalo. Ili Buffalo Bill. Znaš. Bravo. Odakle su Bizoni, Mare? Sa severnoameričkog kontinenta? Istina. Mm, može i tu da se uvati neka linija. Sam računaj. Po svemu sudeći, Mića Grčić radi za Ciju. Ili to... Pokvarit će Ciju. Ne mogu da pročitam ovdje. Uvalit će ih u dugove. Odličan je i drugi deo poruke, druže, ali ne mogu da ga pročitam, odmah će neko da se ljuti, ali odličan si, da. Da vidimo dalje. Oni najglasniji u skupštini su ti. Galame da se Vlasi ne dosete, ali Oskar zna. Drži ih oko sebe da ih ima na oku. Dobro. Oskar sigurno zna. Kaže, Desimir, nije lako kidnapovati Mileta, treba ti jedan veliki transporter. To tek. Vulinov dron locirao Mileta u Lajkovcu na pruzi. Sa još jednim drugom. To nije mi druga, drug je Milet. To izdajnik je. A ovaj drug je Vulin. Drug Vulin. Drug Vulin ide s Miletom lajkovačkom prugom. A da veliki šef nije kontakt, polako se pojavljuju snimci razgovora pojedinih. Pušta ih niz vodu lagano. Suzana voli špijune i ne sluša svoga predsednika, kaže Vučić, da li Suzi radi za Cija? Gdje slopove kidnapovali? Ide Mile, gori mu cigara. Da, evo, to je dobro. Kaže, dok je on u svog predsednika, nema zime za Mileta. Pa jel vidite, ljudi, da ovi traže stranci od predsednika Vučića da se ne meša? I kako da se ne meša, bro? Čuti dok te kidnapuje. Ej, a pritom, imaš to tri drugara. Mile, Porfirije i Vučić. I oni su drugari. Oni hoće da nam unište sve srpski sabor. Jao, bravo. Jao, da nam ga ne otmu na za vreme sve srpskog sabora kad se opustimo. Kad je sveto trojstvo prisutno, razumeš? Ove, otac, sin i sveti duh. I sveti duh, svi su tu kao razumeš? Nekada. Razumeš? I taman kad prođe ono proslava i Mile malo potegne, svi će da potegnu, pa normalno. I prvo Mile će dođe pijen. Mile će dođe, mada smo ti ja u onoj pripremi rekli nikako alkohol. Pa kakvi? Vulinu pre 12 nije ostalo. Pa kakvi? Ništa. Ništa, to ono, na prazno stoma. Muzika... Ne zato što nemamo dobrih dilera, ovej kazanči. Ali druže, muzika, pa opuštanje, pa dobra hrana, pa dobro piće, pa mlade žene lepe i onda malo zadremaš. I kad smo svi opušteni, krkete, eto ti ga.
ono, ajde, ko će kafu i kolače, pa da se razilazimo, de je Mile, nema ga, ja sam ga vidjela kad je došao povraća tamo iza šatora. Odjednom se bude svi, ono, znaš, ujutru mamu, ovaj leži na podu, ovaj spava, ono, odjednom muškarac i muškarac zajedno spavaju. Pa ništa, to je, aj sad desilo. S većim bradama, da. Zajedno sve se ukrstili, šta će žurka bila odreći? Pa da. Sve srpski je to sabor, ba. Pa nije to obično svadbetina. Ne, tu kad se polega, tu je sve srpsko. Ustaju polako, da što ti kažeš, da se turi kafa, jutarnja se razbija, pa Mirlu. Mile, aj trkni do prodavnice, nema više kafe. Mile, bre. Pa koga je posljednji video, kad si ga video? Aco, jesi ti video Mileta? Porfirije, ti? Porfirije kaže, ne znam, bio s nekom ribom. Ljudi, onoliki čovjek nije mogao da nestane. I tu smo, onoliki čovjek nije mogao da nestane. Šta je bilo? Oteli ga Britanci. 100%. I on već tamo negdje u Manchesteru vezan. Ne idi, Dodik, ne idi na Svesrpski sabor. Ide, možda, budala si ako odeš. Vidi, pošto još ne znamo, tajna je lokacija Svesrpskog sabora još uvijek. Još nisu nam otkrili. I ne treba da ne ja treba bi ništa da to bude, jer oni su rekli u Republici Srpskoj i u Beogradu. Odnosno u Banja Luci, da to bude kod nas. I sad ja vidim, burazeru moj, zašto se pravi taj Svesrpski sabor? Pa da li ti vidiš u kakvom smo mi problemu? Da li ti vidiš, sad je važno da svi stanemo uz Vučića. Pa u Svesrpskom problemu smo. U Svesrpskom problemu. Pa ali hoću ti kažem, druže, nama rade o glavi ovde. Pa zato, viš ti, ja ne znamo, nismo vizionari. Pa zato su se oni iskupljali u Vinogradu da se dogovore. Tu ne mogu da ih prisluškuju. Ne mogu, tu je Millennium Team. Vinograd nije ozvučen. Millennium Team to kontroliše, nema problema. Ako i oni ne rade za... Nikad ne znam. Joj, to bi tek bilo bez veze. Mada oni, njima je... Pa zar neko ko sve poslove radi po Srbiji? A sve im je dao, ali ne znaš. Računam, njima su Ameri konkurencija. Mm-hmm. Znači, ili će kupe oni, ili će kupi Kušner. Mhm. Dobro, dobro, znači, i to hotel, je sve važno. Izborili su se za hotel Jugoslavio i to će sada da unište. Ajmo da vidimo dalje. Pozdrav za Marka i Srđana. Pa nije dobro da uhapse Mileta, ali ako ga uhapse, da li znate koliko će jaganjaca biti spašeno? Kaže, možda je Martinović izdajnik, on ima prirodne satelite za prijem informacija. Jeste. I on jedini. Vulin više nema. Rešio je to. Otišao Mile u program zaštite svedoka. Dobro. Oko Vučića svi su centralna izborna akvizicija. Inkvizicija. Čuveni američki program zaštite svedoka da bi smanjili troškove usled krize, zveknu ih, sahrane i to im bude ušteda ogromna. Mm-hmm. Kaže, a možda je Brnaba, pa je zato pokazni u Skupštini. Inače, jedan naš gledalac je rekao, Brnaba je sigurno. Oskar nije mogla da bude, ali ovo je nećete uzeti. Hoće da bude špijuncija. Mislim, ja sam mogla da budem špijuncija. Mislim, ja sam mogla... A svi su fazonu, dobro, Anči, bre, ajde. Ja, zašto ja nisam? Nisam ni Oskar, ni špijuncija. Daj bar da ukrade Mileta. Mislim, ja mogu da demkra. Nemojte mnogo da se zezate da neki kreten koji vas gleda ne dobije ideju da vas dvojicu optuži kao nalogodavci za otmicu Mileta. Kako da ne? Evo ga Mile kod Mareta u Dragincu, ono sređuje. Kod mene je tu siguran, druže, ispod cera da te ukrade ne može niko. Ej, pa moji prađedovi tu i džedovi ginuli, nema šanse. Neka Mila, ako je nebezbedan i u Beogradu, dođe, evo za vikend, nek dođe kod mene u Draginac, ja ću da mu pružim gostoprimstvo. I ja ga noć čuvam. A ti si video da sam ja naoružan? Mare ne spava celu noć, vidi. Satara ispred vrata. Mirno spava ceo komšiluk. Mile, neka hrče, nek se odmori. Nego šta će nego da hrče? Ja bi mu pružio... To ti je ko alarmni sistem. Znaš kakav bi ja bio jatak Miletu? Au, ne bi dao kakvi Englezi Maš da prije. Ti dovoljno rakije, Jara, ne za to druženje. Samo to ima, prijatelju. I nešto za nabost. Biće svega, ne brini. Tu su moje komšinice, dobre domaćice. Nije biće to mislio. Svega. A ne, misliš, ne, ja sam mislio za jelo. Da. Za nabod, pa to da spreme mu da jede. Da. Otiće ga van zemaljci. Možda. Možda, otkud mi znamo i oni brzo rade za ciju. Brzo će da ih pretvori u zemljake. Van zemljaci, ti si iz laktaš. Kako ti ovo van, to ko onaj van der Pakšu, holanđanin. A šta ako Vulin radi za cija, pa zato i priča ovakvu priču. Ne, druže, on je sad došao iz Moskve sa lečenja, sa obuke. Da. Čuo si za ovu foru, Vučić, Dodik, profit je psihomedopop. Psihomedopop. Nije otet, samo je dislociran na bolju ispašu.
Ljudi, dragi, hvala, nasmijali ste me i dali mi snage da stignem na neprijatne obaveze. Anka, draga. U potpisu Mile. Kaže Nadan, tetka iz Kanade je cijeli život radila za Ciju. I sve centi i dolare u kasicu prasicu za svog aciku. Uh-huh. Nadan iz Australije. E, Slađana kaže, u žiži frke u vezi sa nestalom malom Dankom vi ste našli da se šalite na temu izmišljenih otmica nebitnih političara. Ko je nebitan? Ja, ko je nebitan? Ne znam. I cepanje od smeha. Dakle, ne vjerujem da ste to uradili. Šta je s vama? A niste ni čuli da smo upravo pominjali ovaj malu Danku i sve oko toga. Šta je povezala otmicu, odnosno ovo i dete? I što se zezamo mi dok je otmica? Pa, dva dana pričamo o detetu, ali znate šta, posao da se radi mora. U svakoj situaciji. A drugo, ovo je juče, mi komentarišemo to što je Vulin juče pominjao da će da otmu Mileta Dodika. Jel on to počeo? Kaže, izmišljene. Šta je izmišljene? Izmišljena otmica nevažnih političara. A jes, pa kad ga ne kako? Bude... Kako? Pa koji vam je političar važan ako Mile nije? Pa da, ajde sad svih da se lišimo. A drugo, izmišljene. Pa jel, jesu oni do sad lagali? Pa nisu to glasači da su izmišljeni. Pa jesu bili svi oni državni fantomski udari, atentati, sve ono, Bogu hvala što kaže Srki, pa smo preživjeli. Gde će vam duš, što je to Srpski telegraf? Zezo. Rio Tinto ima on interes da otme Mileta, nema kopanja litijuma bez da njemu daju dobar deo zarade. Dobro. Ne znam šta je ovo. Ostaće puno tužnih bukvi ako otmu Mileta. Neka, kaže, kad iznenadi Mile, pa kad dođe. Neka dođe. Ja ću stvarno da ga sačekam kao pravi domaćin. Srđa zna kako je kad se nego kod mene dođe. Evo, Vesna ti daje savete šta Mile voli. Mile voli disko. Disko voli, sigurno. Ja ću da spremim Brenu, sve. Šolak je kodno ime. Š, špijun. O, obaveštajac. L, lopov. A, antisrbin. K, K9, policijski pas. Bravo. Šolak, kodno ime. Dobro. I možda će Šolak i mi Šolakovi da otmemo Mileta. Ha, pa za sve su nas živo optužili u ovoj zemlji, druže. Da, još i to. Evo ti kaže... Ja sam uspeo da saznam, otmičari su zapravo povezani sa Draganom Šolakom, normalno. Politički sa Draganom Đilasom, a vode u emisiju... 619 miliona. Kako zove ona glupava emisija, ono ujutru? Ja to i ne gledam, nego mi pošalju moji... Pa pogledam onda celu, ono. Pa i ove ranije pogledam. Kako? Izdajničko razgibavanje. Izvinite, ne gledam, nemam. To su na dva stručnjaka što se kao šale. I onaj što me stalno kopira nosi iste sa koje kao ja, ali dobro. Mislim, ne gledam, poslali su mi ali ja to nikad ništa ne gledam. Da. Ali saznao sam da su oni. Idemo dalje. Pozdrav iz Danske, hvala Nenade. Kaže... Mare, hoćeš da kupiš stan kod mene u zgradi, potreba nam je jedan komšija koji ne spava. Šta, iz Danske nas pozdravi? Ne treba meni stan, meni treba kuća, dvorište. Ja sam sa stanovima, završavam svoju priču. Ne mogu više. Tako da, a da ne spavam, ne spavam. Mislim, sve ću manje da spavam. Idemo dalje. Šta kažeš, iz Danske nas pozdravljaju? Da, Danci. A? Danci. A kaže Mileća, Mileta će oteti veštačka inteligencija. Najbolje. Marko i Srđane, meni je sumnjiv profesor Stojan Radenović. Objavljuje silne radove iz matematičke oblasti, odaje podatke sigurno. Rade i meni je sumnjiv. Može biti. Mnogo se on pravi naivan. Mnogo mi je on, jeste. Znaš, ne zna ovo, ne zna ono. A matematika je jezik univerzuma. Znači, sve može kroz matematiku da se... Ja sam da vam kažem, ja sam stariji čovjek. Ja sam rađen u tehnici. Ja svima vama deda mogu da budem. Objavljujem radove u Americi za Ciju. Idemo dalje. Ma to je sve bacanje prašine u oči. Mile se sprema da prebegne u Rusiju, da si igra rata, mnogo mu nedostaje. Pa Violeta, on bi mogao da ode kod brata Putina. Tamo je sigurno zaštićen i miran, ali neće mu ni u Srbiji ništa faliti. Tako da... Mi ćemo da mu pružimo ipak utočište. Hvala na podršci, Jovana. Morala kaže da nam napiše kad je čula ovu poruku za izmišljenog politika. Mm-hmm. Hvala Bogu da postoje emisije kao vaše. Humor i šala. Hvala. Hvala. Prva scena. Iz kamp kućice izlaze čergari, nude pečenje, Mile ide za njima, nesvestan opasnosti.
Uvode ga u kućicu. Sljedeća scena. Rumunija, selo u planinama. Izlazi Mile iz prikolice sa alkom u nosu. Pozdrav, Goran. Dobro. A kako se šminka lepa brena? Nemojte, molim vas, nemojte tako. Nije Mile otet. Samo je video svoju senku i vratio su brlog. Dobro. Čestitamo, danas je dan pozorišta. Zar nije juče bio dan pozorišta? Ja sam video ne, tekst. Ovo je poruka ali, od juče. Da, da li da. Juče ili danas, više se ne sećam. Kaže... Mile Zelenski. Doktorka Kisić će oteti Dodika. Hoće Maša svoga medu nazad. Pa da, to bi bilo vizualno. Okej. Okay. Mile nije dovoljno spavao, dobro, zbog onog Šmita, taman da se naspava ako ga otmu. Neće da ga otmu, nema šanse. Miroslav, Mileta otimaju Anunaki da ispitaju gde su pogrešili. Uđi mu u setup. Popravi to, sunce ti, Žarko. Hvala ti, Sale, Saša, veliki pozdrav iz Hrvatske, ozbiljne ste legende. Bok, bok, stari moj. Hvala, dobri ljudi. Kaže, moj... Uzmi Mile pušku, pa u frušku. Na, dobro. Moj brat kaže da hoće da mi uzme igračku. Ja ga pitam što mu roditelji ne kupe. A on kaže da neće da se igra s glupostima. Usput, pozdrav iz sela Samoša. Pozdrav, Luka. Pozdravljaju nas iz Kipra, Limassol. Proleće u Limassol. I Helsingborg, Švedska. Ajte, bre, ljudi. Svetsko razgibavanje. Ali ovi što me zovu da dođem na gostovanje, razumeš, pa se više ne jave po tim egzotim, nemoj da me zovete ako nemate plan da me dovedete. Tako je. A kad budemo krenuli na svetsku turneju, Srđane, bit će svetsko razgibavanje. Sve, da plaćate unapred. Unapred, znači, i naravno doći ćemo da nas budete zvali, ali ovaj... morat ćemo da uhvatimo, da pokrijemo sve. Pa onda kad putujemo, skandinavsko razgibavanje, pa Benelux razgibavanje, pa to sve ono... Mileta će da otmu van zemaljci. Pa to smo pominjali, da. Ne, vratit će ga. Možda ga je, kaže, oteo i Nestorović zbog boje očiju. Ne, Jagodinac. Nestor je njemu dobar friend i nego bio moje gost. Je, pa oni su... Znaju može, se. Može. Znaju se dok je zemlja bila okrugla. Tako je, druže, pa Nestor, možda mu bude direktna zemlja sa, veza sa vanzemaljcima. Kažu, nemojte Mile, tako će vanzemaljci da ga kradu. Kakvi Nestor radi za naše? Sigurno. Sad, ko su naši? Pa to. Mislim, u Mile, njegovom slučaju. Mile, Aca, to su. Ej, Srđane, pa ti misliš da su svi koji valjaju otišli? Sve su to naši. Ne, ovi što ovdje baš valjaju onako robu i sve valjaju i ne, mislio sam, valjaju kao a, valjaju ljudi. Kao, da. Ja rekao ovo, dog nam, prodam i to. Kažu ljudi, tu vam je on u scenografiji. Gdje nam je? Nije. Nije nam tu, ono kog čovjeka bizon, da sakrijemo. Nije Mile Bizon. Danas je dan baka. E, stvarno, ako jeste srećan dan baka, to je onda jedan od najlepših dana koji možda postoji. Neke sa srećom svim bakama, ako je danas dan baka. Kad je dan deka? Ne znam. Za sve imamo dan bake, sve, deke, sve, dan tetke. Pa mi dan... volimo da slavimo. Pre internacionalno razgibavanje. Može. Kaže Miloš, vas dvojica da zakažete odmah pregled, diklofenak više ne pomaže. To je tačno. Istina je, gotovo je. Hoćete da gostujete kod nas u egzotičnoj Kaluđerici? Boga mi. Pozdrav iz Banja Luke, uz prvake, pozdrav Boćo. Mm-hmm. Ilija Čvorović, jedini pravi špijunje, Jakovljević. Je li Jakovljević? A ti si hteo Dodika da otmeš Jakovljević? Evo, poslao nam je, dajte režija da vidimo ovo. Predsjednik Dodik i Novak Đoković na svadbenom veselju našeg šampiona Nemanje Majdova, a komentar dole je prvi reket svijeta i Republike Srpske. Bravo. A to je vjerovatno bilo davno. To je dok nije provalio kakav je to ciganija. Kakva je to ekipa, ovo je narod, misli da je to. Ovi njegovi oko njega, evo, žalio mi se Ivanišević. Ivanišević. Sad će Mila kaže, jel sam vam rekao, ne može ni Goran izdržiti. Goran, jebi ga, jesi Hrvat, ali dobar si čovjek, jebi ga, vidio se, ne može s ovim da se radi. Legende, pozdravi Sombora, recite mi gde ste kupili Pinokija? Nismo ga kupili, dobili smo ga od našeg divnog profesora iz Niša. Gleda unuk sa mnom mentalno, pa mu se svideo. Kaže, Nenad, kad pomenuste Nestora, Ratko Ristić
je od sinoć nova snaga Mi pokreta. Ratko Ristić je nova snaga Mi pokreta. Profesor Ratko Ristić. Profesor Ratko Ristić. A prošli put je bio s Dverima, je li tako? Da. Jeste. Ali Dveri su se... zglajzale, zavetnici su prešli na stranu okupatora. Ovaj, pobednika! I... znaju šta rade. Dobro. Amateri iz Hollywooda ne znaju da naprave ovako zanimljivu dodelu Oscara. Ovi naši dobitnici su van svake kategorije. Dobro, ajde ovde da napravimo pauzicu jednu. Da obavimo ono što se mora, a to je marketing. Da, još jednu, dobro. Ajde. Dajte reži, evo da vidimo. Kad je dan baka. Da vam kažem pravo, kako se približavaju izbori, strah me hvata da otvorim vrata da mi asfaltiraju hodnik. Dobro. Ali dobro, bar asfaltiraju. Bar nešto da urade. Nešto se radi. Mako. Pravimo dakle ovde pauzu, do kraja čitamo vaše predloge i tražimo mogućnost da posejemo strah, uplašimo građane, a vidite da se crni dani približavaju u Srbiji. Sledeće... nisam ni mislio. Ja, kao da me, ja bi se iznenadio da mi kaže, dolaze divni dani. Ne, ne, ovo sad sledeće obraćanje će krenuti sa, dragi građani, bu. Ajmo na pauzu. Još nekoliko minuta, čitamo vaše poruke, sejte strah. Evo, ovo je dan za to. Vladimir direktno kaže, stari srpski običaj, kum izda kuma, Panić. Dobro, dobro. Ima on druge moke. Od 80 mojih kumova. Da. Mogu da popam, nemam ni Viber, ne znam. Dobro. Te Viber grupe kumovi. Kumovi Viber. Ali ja sam izašao, nemam Viber. Na Skyu sam nešto. Treći svetski rat je najsmešniji rat u istoriji čovečanstva, što bi rekao doktor Nestorović. Zezajte se vi, zezajte. A što polarne zime dolaze... to ništa. Kaže Jasminka, zbog, ukinite dan baka, kvare unuke. Pa kaže, zbog baka koje unucima nameštaju da izvuku novčić u česnici, u pogači, imamo i nameštene izbore. I to nam je postala normalna stvar. To je tačno, to je tačno. Ajde, Aco, sine, pobedi ti, znaš, dok vrtimo. Evo, uzmi baš sa ovog dela, baš ovo, ovo, sine, parče, uzmi, tu, to je za tebe. Tu, te čorava, tu je, vidiš ovo što viri, taj... sine, neće te lova nikad, te ti je opet si našo zrno. Daj, Bajatoviću, taj nađe, ide nema. Ide nema. Kako ono ovaj, beše stavio česnicu u lovu? Našao... česnicu u lovu, da. Ok. Momci, moram da vas pitam koju rakiju pijete, pa vam naviru takve ideje. Carevi ste, pozdrav iz Augsburga. Ovu maretnu brlju! Dok radimo, druže, kako ništa, nula bodova. A posle sve četiri ove moje, mislim, zavisi ko šta voli, jel? Okay. Vidi na Šopsteru. Pozdrav iz Frankfurta. Idemo dalje. Živele bake, da. Vas dvojica, ako me ne uhapse, moji ste u potpisu Mile. Ja sam predsjedniče Dodik već rekao da je moja kuća i vaša kuća. Neće vas nikakvi Britanci loviti dok je Mare sa Satarom noću na straži. Evo, Katarina kaže i Mile je Expo. Otkup je ušao u računicu troškova. Bravo. Ima i za Mileta. Otkupit ćemo ga, brate. Gledaj, Aco, mogu li se ja ubaciti u Expo sunce? Ja čujem tamo ti ću to svašta da praviš. Da li su puštene karte za 10. u prodaju? Ne znam, posle 12 pozovite Ben Akibu ili pogledajte na tickets.rs. Pozdravi stižu iz Češke. Mileta da otmu, ko će to da rani? Da, možda je malo poskupo, ali... poskupo je. Vidite koje su cene u prodavnicama. Otmičari uđu da nabave za njega klopu i kad vide cene po prodavnicama, a ovo ljudi moji, pa kako ćemo ovo? Pošto su engleski otmičari, znaš, oni nemaju pojma koje su cene kod nas u prodavnicama. I sad Mile im da spisak. Da, šta bi doručkovo? Ovi izađu... ovo ti je osnovno. Kaže da otmičam, čekaj bre, kupili smo mu malo tek zaklane salamure za doručak, bre, čoveče. Šta je ovo, Mile, doručko je za 5000 dinara. Onda ću da štrajkujem glađu doručka. Nemoj, bolim te, trebaš nam živ. Pa jebem. Daj da jedeš dobro. Vidi, on onom šakom kad zamane, razumeš njega, kad otmu kao Guliverova putovanja, ne mogu da ga vežu na hran. Vraćaju se otmičari, Mile, ali je skupo u Beogradu. Svaka vama čast, kako ste. Vidi, meni u Engleskoj ovo ništa. Ma Rider listu ko Rolling Stones si, čoveč. Ja, neće više bude otmičar u Srbiji. Skupo mu pa. Zovu ove iz MI6 kao ljudi, ovo ne može se raditi. Dajte uslove ljudi, za rad. Pošaljite me u gazu, nije, nemojte. Nisam ja James Bond, bre. Pa nemojte ljudi. Čovječak pojede Trabanta, jebote. Šta je, teško se snalađu? Ma laka je Srbija za snalaženje, skupo, burazer. Skupo, bre. Na Recku, tamo zovu me komšija. Evo mi ne jedemo da bi Mile imao. I dalje je gladan. Pijemo čajeve.
nešto nam Koluvija kuo. Pa malo se odmaramo. A odgladimo tog čaja. Mi jedemo slatkiše. Milanče, nema karata više za četvrti, lista čekanja je, Bože me oprosti, ko da selimo glasače, ali evo, prebacujemo, selitba je za 10. i 4. probaj, ono, morat ćemo neki veći prostor. Morat će veći prostor uskoro, jer je interesovanje stvarno veliko, ali Snežo, evo... jeste, sad je post, pa to vade, ovaj, Mile će valjda manje da jede, ali, mm-hmm. da ti kažem, daj ribu, jebi ga. Morat će se... neću zbog nečeg drugog, ali dobra je poruka. Otpičari bi morali da povedu i pravog medveda da prevodi šta Mile priča. Kaže, Dare, pozdrav za vas, carevi, već sam vam rekao da mi sačuvaju dve karte za mentalno uživo i ovo, znate koliko je na... Ja nikog ni od familije nisam zvao, ništa, to je prosto od jednom isto, prslešu isto. Karte, neće dolaziti ono, bar na tu premijeru, ni naši najmiliji, što se kaže. Evica nam šalje, babe se biju za Srbiju, sa protesta slika. Mm-hmm. Svaka čast bakama. Vidim da najviše glasova vaših za špijunažu ima Suzi. Suzi, ubedljivo. Ima i drugih predloga, ali to, Suzi. Vidi da ti kažem... Voliš špijunažu. I skupe torbe, pa ti poveži. To mu najbliža saradnica. Ne, pa to... Suzi, sad ću ja da kažem da među mojim saradnicima ima neko ko je špijun. Gledali smo Otpisane. Jesmo. Marija, koja je radila za Krigera. Bravo! I sva fina, tako uglađena, nikodan posumnjena. Idem sa Ratkom u šetnju. Aha. Ratnik ili Ratko na nemačkom znači Krigeru. Pum, pum, pum. I krećemo, razumiješ. Naravno. Mogla bi da bude. Da, zamišljam je kako slika onim čik, čik. Neko predlaže da Mileta maskiramo. U šta da maskiraš onolikog čoveka? U bukvu, imaju ljudi i predlog. Kulu Beograd, kula Banja Luka. E, da, ali staviti ga negde gde oni neće da posumnjaju. Ovi zli Britanci. A jedino da skinemo pobednika na Kalemegdanu, ali možda Mire stoji mirno. A, vidljiv je, tu je vidljiv, da. Dobro. Sve pomenuste, ali po meni za CIA radi bunga bunga. Kad su žurke, tu se najbolje skupljaju informacije. Dobro. Čekaj, Dragane, kako ovu narodnu izreku? Okej, okay, još minut imamo, taman još poneka poruka. Što vagina rodi i voz povuče, nema većeg čuda. Dobro, ajmo još po jedna, pa razlaz. Pozdrav, braćo, ne idete u dobrom smeru. Veselinović, Andrej i ekipa, spremna na sve, pa i CIA, mnogo vas gotivim i svako jutro pratim, kaže Danilo. Kaže, dobro. Dodik možda bude svetionik. Dobro, ali moramo da ga prikrijemo. To bi bilo to za ovo jutro i širenje straha među građanima, koje je uvek dobro, jer uplašeni građani ne razmišljaju onda mnogo o svakodnevnim životnim problemima, jer šta vi sada pitate što je poskupela struja, a vidi zemlja nam u haosu. Pa, hoće da nas unište. Opet. Strane sile. Opet. Jer nam dobro ide. I opet. I ne damo se. I nećemo Srbija se dati... Srbija će pobediti. Nema nazad, hoćete još jednom, nema predaje, ne damo tablice, ne, to smo da. Gotovo je, to završi. Ali nema predaje. Nema predaje. I vazduh možete da nam uzmete, mislim, uzeli ste nam već, ali slobodu vam ne damo. Ne damo. Sloboda, i Mila Čačak, ne damo. Ne damo. I Vulina ne damo. Ne damo. Eto, ne damo Vulina, ne damo Mileta. Šta hoćete, eto, ne damo. Hvala vam, bili ste divni i ovo jutro proveli sa nama. Sutra u 9 nastavljamo sa razgibavanjem. Pozdrav, narode. Auf Wiedersehen.